učestvuješ, sad ću Sandra da ispričam vic. Jao, psihopata, Pirić, vidi, čekaj, samo da ti kažem, vidi. Slušaj, Cigo da ime svojoj ćerki Višnja. Dobro. I znaš kako je zove? Čeri moja. Jel shvatiš ti šta o meni radi? Jel ti razumeš koliko... Pa čeri jebo. Slušaj, samo ovaj da ti ispričam, molim te. Samo da ti ispričam. Ma daj bre, sjaši čovjek. Pa sjašite i vi, gospođo. Vidi, slušaj, ode Cigu, žena ode kod majke. A on njemu nešto treba i on sad zove telefonom taštu. I kaže, alo, tašta, čao. Kaže ona, čao. Kaže on, žena, da li bi mi trebala? Šta kaže? Pita sova orla. Orle, koje ulje koristiš? Kako pita? Pita sova orla. Orle, koje ulje koristiš? Kaže orao, kokosovo. Kaže sova, ti orle. Evo što mi mislim, ne znam što će da kažem. Izvini. Evo, samo ovaj vic da ti ispričam. Evo i neću više, majke. Ali dosadan si više. Znam, razum. I meni. Znam, ali meni nisam i onda mene baš brige. Slušaj, prase stavilo parfem i ušlo u autobus. I selo pored neke devojke. I kaže, devojka kaže, prase kao, koji ti to parfem? A prase kaže... Ali baš je stvarno glup. Znači nije čak ni... Slušaj ovaj, molim te, hitno, sad sam ga čuo. Jedem, Andrija. Prijatno, vidi, orao pojede crva i poleti, naravno. I sad u toku leta crv onako izađe na guzu i pogleda dole i kaže orlu, orle, na kojoj smo visini? Kaže orao, 1500. Kaže crv, nemoj srat. Slušaj ovaj, molim te. Samo slušaj ovaj. Molim te, ali samo slušaj. Vidi. Evo ti ovako, pazi. Uđe pijanac kod taksiste u taksi. I kaže taksista, dok li ćete? Kaže ovaj, do groblja. Kaže ovaj, novo, staro, nema ništa. Slušaj. Ja, nema. Vidi, pričaju dva pijanca. I ovaj jedan kaže ovom drugom. Znaš kako Arapi nikad ne kažu dobar dan. Kaže, ne kažu dobar dan. Kaže, ne kažu. Kaže, pa šta kažu? Ne znam nešto na arapskom. Ali evo, kunem ti se da je baš loš. Majke mi kaže. Ako ti sad ne budem ispričao ove vice, zaboravit ću. Neću sad, malo prije smo pričali o tome, nećeš sada mi... Zaboravit ću, samo ti kažem. Molim te, nemoj sad. Ali zaboravit ću ga. Znaš li zašto ne treba verovati ječmu? Ječmu? Da. Zašto? Pa ječem žela. Da ne, odvratno je. Andrija, bi mi ispričao neki vic koji do sad nisi pričao? Ne, sve sam ispričao, nemam ni jedan, bukvalno. Evo, kunec, imam jedan glup vic, samo kaže bili Meda i Zeka i bili ih ubije. Eto. Šta je, bre? Bog glupih viceva, Andrija Milošević. Sandra, znaš li šta znači, samo ti kažem, ali vidi, samo ti kažem, znaš li šta kaže pijanac kad mu zvoni budilnik? Halo? Moje nije loše. Vidim, baš si se potresla. Dolazi pijanac kući s ovolikom masnicom ovde na vratu. Ovako to. Piti ga žena, kaže, šta ti to, kaže? Kaže, šta?
Kaže, šta ti je to na vratu, bre? Kako šta? Šta ti na vratu, bre? Na vratu ti ovolika, ti je masnica na vratu, bre. Ne bre, ovdje. A to sam se ujeo. Dođu dva brata u Beograd. I došli tu nešto, trguju ovo, ono, gore, dole. I ovom jednom se sloši mu se nešto, ma nema, mora kod doktora ili gotovo. Hoće da umre. Međutim, kako nemaju para za privatnog, oni moraju da odu kod ovam u državnu, a ovaj nema zdravstvenu knjižicu. A ovaj brat od ovoga se zove Dejo. I ovaj Dejo kaže, Burazer, imam ja zdravstvenu knjižicu, uzmi moju zdravstvenu knjižicu i idi kod doktora, kakve veze ima, samo nek te primi. Ovaj veli, daj. On uzme onu zdravstvenu knjižicu, on ode, doktor ga primi, uđe kod doktora ordinaciju, doktor gleda onu zdravstvenu knjižicu, kaže, šta je vama, Dejo? Brat rođeni! O, majko! Slušaj ovo, molim. Vidi, molim te, samo ti kažem. Pijanac zove hitnu pomoć. I ovi kažu, izvolite gospodine, kada ranjen sam. Ovi kažu, pa gde si ranjen? Gde si ranjen? Gde ste ranjeni? Gde da dođemo? Kaže, pa dođi kod kuće sam. Pa kaže, kako ste ranjeni? Ranila me jedna žena. Ranila. Dođu dva brata u Beograd. I došli tu nešto, trguju ovo, ono, gore, dole. I ovom jednom se sloši mu se nešto, ma nema, mora kod doktora ili gotovo. Hoće da umre. Međutim, kako nemaju para za privatnog, oni moraju da odu kod ovam u državnu, a ovaj nema zdravstvenu knjižicu. A ovaj brat od ovoga se zove Dejo. I ovaj Dejo kaže, Burazer, imam ja zdravstvenu knjižicu, uzmi moju zdravstvenu knjižicu i idi kod doktora, kakve veze ima, samo nek te primi. Ovaj veli, daj. On uzme onu zdravstvenu knjižicu, on ode, doktor ga primi, uđe kod doktora ordinaciju, doktor gleda onu zdravstvenu knjižicu, kaže, šta je vama, Dejo? Brat rođeni! Pazi, da upozorim, znači glup je. Evo bude posle, ja brate, nije ono, evo mi to. Slušaj, elitna antiteroristička jedinica Golubova je poslata na zadatak i prebacuju ih avionom. I sad kako se avion približava cilju, tako počne PVO da radi, bombe pucaju oko aviona, ludilo potpuno, ovi Golubovi svi u jedan ćošak, onako, razumeš, u jednom trenutku izlazi kapetan, kaže, a momci, sada je vreme za iskakanje. A kaže jedan Golub, ali kapetane, mi smo već kakali. Ujebote, sjuri mi se krv u glavu. Znači, samo da ti ispričam vici i neću više. Ali rekao si da prestanete mi pričati. Pa dobro, evo samo ovaj, znaš kako je dobar. Ulaze 3 orla u kafanu. I ovaj jedan kaže konobaru, nama dvojici daju pivo, a ovom beloglavom supu. A beloglavi sup, a? Sandra, može jedno pitanje, molim te? Pitanje ili vic? Vic pitanje. Ajde. Znaš li zašto Deda Mraz nosi metar? Jedva čekam da saznam. Pa Merry Christmas.